čo sa trkám do kiošny, som mi položil za auto. A zašto? Keď sedneš v auto, keď pre tebe nejakú prežiu, prežiu, onda znaš zašto. To je nejaký izuzetan osjećaj doživjeti nešto. Prosto dobiješ nagon da spališ i auto, zemlju, sve da spališ. To ništa ne radim šta, završio sam školu. Posle škole sam malo radio s bratom, auto delove i to. Sad ništa. Samo vozim. Ništa drugo. Vozač A, B, C i E kategorije. Znači, u životu najviše što volim da radim, to je vožnje. Pazi, za trku treba da budeš mnogo blesav i da znaš da voziš. I da te nije žao za auto, normalno. Znači, nije mi interesantno sada da pušim travu ili da idem da... Šta ja znam tamo, da idem neki fakultet i nešto, nemam pojma. Znači, meni je interesantno, kao što i njima interesantno. To meni je interesantno da voziš brzo da se trkam.